kada ga gledaš negde gore na bini. Dobro. Jel imaš ili ti prođe ta misao? Wow, kakav je moj muž. Ti si samo moj. Kakva je, kakav. Meni to prođe mnogo puta kad gledam mog muža, bilo šta da radi, moram da ti kažem, evo, posle 13 godina, koliko ste vas dvoje već dugo zajedno? 16. Jo, a u braku? U braku... Sjeti. Ne, od 2012. koliko, 14? 12. 12 godina. 12. Ove, je li imaš tu misle, ali ti prođe to kad ga vidiš da i dalje kao da se izmestiš da. Iz toga da ste vas dvoje bliski, intimni, da živite u istoj kući, da spavate zajedno. Da. Jel ga nekad vidiš kao nekoga koje... Oh, Bože.